Gospodin Toliću, vi i ja prvi izlazimo na ovaj travnati teren u oči početka nove prvoligaške sezone. Šalu na stranu, dolazeći ovde, video sam vaše radnike, obeležavaju signalizaciju, radi se u parku, a evo vaših radnika i na stadionu. Dakle, i ovde ćete pokušati da tako kažem, dovedete u red, da tamo kad počne prvenstvo, da stadion bude kao nova, ako je moguće. Da, vi znate da mi već godinama održavamo gradske terene, gradski stadion, pre svega ove travnate površine, a radimo i dosta toga okolo na tribinama, na sređivanju, onoliko koliko normalno imamo sredstava i koliko se može, ali je potrebno valjda da sada kad smo neki viši rang da to izgleda nešto lepše, ne samo ta potreba naša zbog estetike i našeg oka koje nešto može da vidi, već i zbog komisija koje trebaju da dođu ovih dana da nam odobre upotrebu stadiona. Dakle, ima tu dosta viših kriterijuma u odnosu na onu ligu i namera je da u narednih nekoliko dana ovaj prostor sredimo u potpunosti. Dakle, tu je već i dosta trave okolo, živa ograda je onako nesređena, malo smo dali jednu pauzu posle kraja onog prvenstva i da unutra probamo da slačionice dovedemo na jedan lepi, fini, perfektni nivo, da kažem, da se uradi izmena pločica u kupatilima, u WC-ima, da se WC i srede, da to krećimo, dezinfikujemo. I eto, malo spolja ove tribine da opet prefarbamo, da eto, ako je moguće, ovaj prostor izgleda lepše. Namera je i ima neka ideja od strane predsednika Vasića da se ovde uloži više pare i da se ovo stvarno napravi onako kako treba, ali to je, kažem, ideja predsednika, trebalo bi da se obezbede sredstva i ajde valjda da se ustalimo u toj prvoj ligi, pa posle. Radnički ne može samo. Radnički je uradio veliki posao. Futbaleri su ušli u prvu ligu, rukovodstvo je obezbedilo sve uslove. E sad, kada su u pitanju sve ostale aktivnosti, evo ga komunalac je ovde. Pretpostavljam da će poput komunalca i drugi nešto uraditi. Dakle, ovo je naše Pirotsko i ne radimo samo za danas i sutra. Da, pa Radnički, ovo je gradski stadion, dakle, on nije stadion Radničkog, tako da je logično da u sve ovo ulaže pre svega grada, Radnički da radi ono što bi trebalo da radi i što su radili dobro prošle godine, da imaju dobre rezultate, da imaju uredna primanja, da oni srede svoj deo, a da mi ostali pomažemo oko sređivanja ovog prostora, oko ovog terena, oko tribina. Za sad, eto, mi smo se uključili, a vidjet ćemo da li će još neko. Sigurno će, pretpostavljam, se nešto raditi što se tribina tiče da se urede, ali pretpostavljam će to neko drugi raditi. Osim ovog glavnog terena, osim slučionica, vi imate i druge pomoćne terene gde takođe po nešto treba uraditi. Da, tu su još tri terena, dakle i onaj zadnji održavamo, mislim tu pre svega na terene, bukvalno na onu travnatu podlogu, ali je potrebno da se i okolo uvek nešto radi, na tribinama, na ogradama. Trenutno sportski centar upravlja stadionom, pa ćemo videti da i oni zajedno sa njima, ako su u mogućnosti, izdvoje neka sredstva. Dakle, mi ćemo dati radnu snagu, to svakako nije problem, ali je verovatno potrebno nešto para da se izvrši kupovina potrebnog materijala i mislim da ćemo to da uradimo kako treba. Pripreme počinje 4. jula i slačionice ćete, verujem, makar ove za prvi tim do tada srediti. Da, zato malo kao žurimo da to do ponedeljka bude, ponedeljak je 4. tako ili je 5. ali dok eto, imamo ta nekoliko dana do početka da to završimo, da oni mogu nesmetano da se pripremaju i da opstanu u prvoj ligi. Kako vi to lepo kažete, mi ćemo sve uraditi, ali ne možete golove da dajete. Pa dobro, tu je Šilja, tu su drugi momci, ima ih, ima ko da daje. Dobro, neka bude sa srećom, a vama hvala za saradnju. Mi želimo da im obezbedimo malo bolje uslove za njihov rad,
oni malo više znoja i imat ćemo mi malo više posla, bar tako izgleda i da sređujemo ove tribine, bilo je manje publike, bilo, sada će valjda biti to možda treba farbati sedišta, mnogo veća, tako da će posle svake utakmice biti dosta posla da se sve to počisti. Ja očekujem da u ovom rangu bude i 1000 i 2000 ljudi, za razliku od ove lige, tako da ćemo imati i tu posla, ali Bože moj, bitno da ovo zaživi i da mi igramo dobro, ostalo je naša briga. Ako bude poziv i ostalim, aj tako da kažem, Piroćancima, firmama, ima tu mesta za svakoga da ponešto uradi. Ima i mesta i potrebno. Radnički ne može sam, opština ne može sama. Tako je, ovo je velika liga, skupa liga, potrebno da se uključe svi koji mogu i žele da nekako to ispadne dobro. Na različite načine pomogu. Tako je, ima raznih mogućnosti. Potrebna je, sad je potrebna pomoć, ovo je ozbiljna liga, skupa liga i ne može samo ovdje.